štelovanje lanca na pedi. Imate na ovoj plastici što štiti lanac, na ovoj nalepnici piše lepo koliko je slobodan hod lanca na sredini prilikom, znači, parkirano kad nije pod opterećenjem. Lanac možete da provjerite, znači bukvalno, znači od prednjeg lančanika do zadnjeg lančanika sredina dođe, znači, negde ovde ispod šrafova od zadnjih ovih nogostupa. Lanac, kako se zove, treba da ima nekih 2,5 cm slobodnog hoda. 2,5 cm slobodnog hoda treba da ima lanac kad nije pod opterećenjem. To je prilike ovako nešto, možda uzmete i možda uzmete i metar da izmerite, ali recimo da je to od oka. Ne sme da bude napet, da ga ono jedva ovako malo pomerate, i naravno ne sme ni da landara, da možete ono da ga pomerite, ne znam ja, da putne viljušku. Da bi došli do štelovanja lanca i da ga uopšte mogli da ga zategnemo, potrebno je odvrnuti ovu maticu na zadnju točku. Ovo je ključ 19, tako reći nema potrebe ni držati s druge strane kontru. Odvrnite ovaj šraf lepo dok ne postane ovako labor, nema potrebe sada da se odvrće, ne znam ja, da spadne. Ovde se može vidjeti drugi šraf koji bukvalno kako ga odvrćemo on tera ovaj graničnik i tako pomera točak unazad, to jest zateže lanac. Isto to postoji i ovde sa druge strane. Ovde je drugačiji ključ, nije 19, ovo je 17-ica. Isto imate i ovde, imate ove dve matice da možda zakočite ovaj šraf, da se ne pomera kad naštelite. Kad ste dobili, bitno je s ove strane dobiti taj neki hod, onda je potrebno i sa druge strane odvrnuti na isto. Ovde postoje zarezi označeni na viljušci, ove crtice, i onda bukvalno kraj ovog lima u odnosu na ove crtice govori gde je položaj, i to isto treba uraditi i ovde sa druge strane. E sad, ja nešto ne verujem konkretno tim oznakama, iz nekog mog iskustva na nekim drugim motorima, to se baš i nije gađalo. Mislim, nije gađalo, u milimetar možda bude razlika. Onda je najbolje uzeti neki metar i meriti od, recimo, ivice felne koliko je ovde do viljuške. Ovde nam se nalazi 5 cm i par milimetara. Ovde sa druge strane smo blizu 6. Što znači, ovo treba pomerimo još malo unazad. To možete, znači, ovo je ključ 13 ili 14. Odvrćete ga pomalo. Probate onako, recimo, 2 ova polukruga. I onda će se vidjeti na čemu smo. Svejedno da li radite samo na jednoj strani, da pomerate unazad ili na drugoj, nije bitno, uvijek proverite sa obe strane kako se zove, koliko se pomerilo. Ovdje smo sad trenutno na 5 cm i nekih 3 mm. S ove strane opet nešto za nijansu manje od 6, 5,9. Došli smo do neke zlatne sredine, na obe strane imamo po 56 mm. Od felne do viljuške 56. A po ovim graničnicima ovde se nalaze crtice. Znači, prešli smo, ne vidim gde je ona prethodna. Ovde nije. Ovde se vide obe crte. Tu se vide dve crte. A ovde smo prešli da se ne vidi jedna crta. Odokativno gledano gde je točak. Točak deluje lepo u pravcu. Kad smo ovo namestili, namestili sve kako želimo, ovaj šraf, znači imamo ovaj prvi šraf,
Znači blago samo krenete prvi koliko može, ok, drugi privučemo do njega i opet ga malo samo zategnemo. Što se tiče zatezanja točkova, znači ide se lagano rukom, ništa se ne sili. Pogledajte ovo kad krenem da dotežem kako vuče točak nazad. Ceo sad ovaj trud i sve ode u đavola zato što je ovo bez veze. To se sve dešava, na pedi je to bez veze napravljeno. Sama osovina, znači ovaj šraf što prolazi kroz zadnji točak, je manjeg prečnika nego rupa, prorez u viljušci, i takođe je šraf manjeg prečnika nego ovaj graničnik, nego ovaj lim. Što znači šraf igra i u graničniku i u viljušci. I to je totalno bez veze. To sam vidio na internetu i to sam se ja iznenadio jednom prilikom kad sam jače prešao preko ležećeg i kad je puklo nazad nešto. U stvari točak kako je bio utegnut, točak kako je bio zategnut, je recimo možda bio u donjem položaju u odnosu na ovu rupu, i kako sam nagazio jače na ležeći, bukvalno je cela osovina otišla na gore u ovome što ima hod i lupila. Zato ja predlažem kad se zateže točak da se dotegne ono koliko rukom, da kažemo, ide, ono krene da zapinje, onda ponovo premeriti ovaj glupavi razmak. A sad se pomerio, ovde je 55, ovde 56,5. Znači malo ćemo, kako se zove, sad kad je dotegnuto, možete da uzmete onako, stavite ključ pa načukamo ključ ovamo da se mrdne za nijansu. Što se tiče zatezanja točka, isto dobra ovako velika poluga, idemo ručno dole koliko može, opet ostavim se težinom koliko može, opet se ostavimo težinom koliko može, malo ga uvatimo što kaže na cim, to je to. Nema potrebe da sad skačete nogom ili da uzmete onaj pneumatski pištolj i da ga silujete ko blesavog. Znači, bukvalno koliko možete rukom, telom, ono, da povučete. To je to. Da se ne bi oštetio navoj, a takođe i preveliki pritisak bude kad se stegne na ležajeve točka i na sve. Svi ovi navoji na viljušci i okolo tude je vareno ume da rđa. Kako se malo pokosi, pojavi se. Ja tu uzmem pa naprskam. Ovo je mast u spreju. Malo je sad ovako ružno. Uzmemo papir, obrišemo malo višak okolo. Mast se zadrži u ovim spojevima što su otvoreni. Viljuška takođe šuplja, nije pun, vari ovaj deo ovde i tu isto isplivava rđa. Malo ga zamastimo. To je to, malo ružno, baš me briga. Možemo da vratimo ovaj štitnik lanca. Ako je ikome bitno, ovo je na ključ 8. Gdje je drugi šraf? Evo ga.
korisna stvar, uzeti na primjer neki marker, nešto, beležiti vidno maticu i osovinu. Zašto? Što možete u bilo kom momentu pre vožnje ili nešto pogledate. Ovo je dobro zato što možete bilo kad pre vožnje pogledate, vidite samo da se nije nešto labavilo. Tu je kako je označena linija na liniju i super.